dakle, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, gospodine Cvetkoviću, postavljam vam direktno pitanje. Zbog čega vlasti u Srbiji prikrivaju dokaze o trgovini ljudskim organima? Zbog čega iz vašeg tužilaštva dolaze informacije da istraga nije dovela do Hašima Tačija? Jer ukoliko je to tačno, vi niste čitali izveštaj Dika Martija, koji između ostalog navodi i sledeće u fusnotama. On se poziva na izveštaj Instituta za evropsku politiku Berlin od 9. januara 2007. godine, pripremljen za nemačko ministarstvo odbrane, koji je klasifikovan kao tajni, međutim koji je dostupan na internetu, gde se upravo Hašim Tači navodi kao glavni organizator svih ovih stradanja i zločina. Drugi dokument na koji se poziva Dik Marti u svom izveštaju, izveštaj nemačke tajne službe BND od 22. februara 2005. godine, u kojem se takođe Tači navodi na prvom mestu kao glavni organizator ovih i sličnih zločina, uz njega Ljuku i Haradinaj. Vaši predstavnici pominju Haradinaja. Da li to radite zato što želite da pregovarate sa Hašimom Tačijem? Druga grupacija zločina koje vi prikrivate. Zašto sakrivate informacije da je trgovina ljudskim organima počela i izvršavana od strane paravojnih formacija Tuđmanove Hrvatske? Zašto krijete te podatke? Tokom agresije Hrvatske vojske, takozvane na Kupre, sanitetska ekipa vadila je organe zarobljenih vojnika i kidnapovanih srpskih civila. Posle oslobađanja Kupresa 7. aprila 1992. godine pod komandom, zapamtite ovo, generala Mladića, pronađena je kod poginulih vojnika dokumentacija i fotografije o vađenju organa. Vlada Republike Srpske Krajine uputila nekoliko saopštenja na ovu temu i vama, a i Ujedinjenim nacijama. Pod broj 2, zašto krijete podatke da je u posedu srpskih službi bezbednosti i srpske vlade razgovor od 15. avgusta 2001. godine između generala Veslija Klarka i Javijera Solane, gde se pominje trgovina organima otetih srpskih civila i vojnika? Pominje se bolnica Bonstil, bolnica u Bonstilu, koja se po ovim stenogramima bavila odstranjivanjem ljudskih organa. I pominje se Kraljevska bolnica u Londonu. Dakle, postavljam pitanje kako uopšte smete da sakrivate ove činjenice? A i za sad toliko. Premijer ima reč, gospodin Cvetković. Ja ću samo načelno da dam odgovor, a specifično ću zamoliti ministarku Malović. Ja zaista ne mogu da verujem da neko može da pomisli da Vlada Republike Srbije krije informacije o zločinima nad Srbiji. To zaista mislim, ako neko tako misli, onda ja ne znam šta o tome da kažem. Naravno, mi smo vršili istrage su neke i dalje u toku, ali to što se prikupi tokom istrage, to će biti na raspolaganju u odgovarajućoj proceduri kako ona postoji. Ali da mi krijemo o tome kako su Srbi mučeni, ubijani i tako dalje, a mi sada to zataškavamo, to je zaista malo preterano. Gospođa Malović. Takođe smatram da prosto nije tačno da državni organi Republike Srbije kriju ovakve stvari, a pokušat ću kroz rad koje je Tužilaštvo za ratne zločine imalo u prethodnom periodu da vas razuverim s tim u vezi. Ne samo vas, nego da naravno građanima Srbije damo objašnjenje s tim u vezi. Još 2008. godine, znači u martu mesecu, kada se pojavila u javnosti knjiga Karla Del Ponte, Tužilaštvo za ratne zločine je otvorilo predkrivični postupak u vezi sa trgovinom ljudskim organima. Tada se to poprilično sa skepsom gledalo, jer se smatralo da je to možda jedan deo iz knjige koji možda i ne stoji, s obzirom da je Karla Del Ponte bila tužilac Međunarodnog krivičnog tribunala. Upravo aktivnostima Tužilaštva za ratne zločine je i došlo do pokretanja
ovog pitanja pred Parlamentarnom skupštinom Saveta Evrope i izveštaj koji se danas nalazi pred svima vama, izveštaj Dika Martija, je u velikoj meri predstavlja rezultat rada Tužilaštva za ratne zločine. I dalje stoji predkrivični postupak u vezi sa ovim događajem i Tužilaštvo, naravno naše, će se truditi da, koliko je to u njegovoj moći, pribavi određene dokaze. Takođe, podsjetiću vas da je s tim u vezi Tužilaštvo za ratne zločine razgovarao 2008. godine sa tužiocem Albanije, Inom Ramom, kada je u jednom momentu bila doneta odluka da će se pokrenuti predkrivični postupak u Albaniji, ali zbog nekih razloga za koje možemo svi da zaključimo da su politički motivisani, nije došlo do toga. A da bi vas još jače razuverilo u tome, obavestiću vas da je inače Hašim Tači se nalazi u istrazi od strane Tužilaštva za ratne zločine. Predmet je trenutno u Veću za ratne zločine i za njim je raspisana centralna poternica. Zahvaljujem. Gospodine Aleksiću, podpitanje. Dobro, hvala vam. Dakle, nisam zadovoljan vašim odgovorima. Ja sam naveo da su zvaničnici tužilaštva istakli da istraga vezano za trgovinu organima nije dovela do Tačija. Možda vi istražujete Tačija za ne znam šta, ali ovo su vaši predstavnici izneli. Drugo, sam Marti kaže da se ime kosovskog premijera Hašima Tačija godinama pojavljuje u policijskim izveštajima pre knjige Carle Del Ponte, diplomatskim telegramima, kriminalističkim studijama, znači nešto što je dostupno akademskoj javnosti, izveštajima stranih obaveštajnih službi. To je činjenica. Drugo, dokazi koji su dostavljani Haškom tribunalu su uništeni 2006. godine. Kako je to moguće? Kako nije sprovedena istraga po tom pitanju? Kako predstavnici Srbije nisu tražili da se sprovede istraga po tom pitanju? Vi ste pomenuli, gospođo Malović, jednu knjigu, Carle Del Ponte. Evo da vam kažem šta piše u knjizi koju je napisala Florence Sartman i onda će vam biti jasno zbog čega je Haški tribunal uništio dokaze. Florence Sartman u svojoj knjizi Mir i kazna navodi da su u tužilaštvo tribunala u Hagu infiltrirani agenti američke obaveštene službe CIA i britanske obaveštene službe MI6. Ona navodi da je tužilaštvo počelo da funkcioniše tako što su stručnjaci iz CIA i Pentagona, ukupno njih 22, došli i organizovali rad tribunala u Hagu. Optužnice pišu ti ljudi. Kako je moguće da sarađujete sa jednom takvom institucijom kada se zna da ne može za Ujedinjene nacije da radi onaj koji radi za strane službe? Hvala. Ministar Rasim. Pre svega bih hteo da kažem da odmah nakon 2001. godine tadašnji Koordinacioni centar za Kosovo i Metohiju predao je obilnu dokumentaciju. Ja posjedujem deo te dokumentacije, mogu da vam to i dam, svim relevantnim međunarodnim institucijama od Saveta Evrope preko State Departmenta do svih organizacija za zaštitu ljudskih prava, u kojima se nalaze, dakle, dokazi o zločinima koji su počinjeni na Kosovu, između ostalog i indicije o trgovini ljudskim organima. Nažalost, naša politička snaga, uticaj nisu bili takvi da možemo da taj problem držimo otvorenim, odnosno da taj problem zainteresuje nekog i od pravosudnih, ali i od političkih međunarodnih institucija, a međunarodna zajednica je tada imala politiku da im je stabilnost na Kosovu važnija od zadovoljenja pravde. Tek 2003. godine UNMIK šalje prvi izveštaj Haškom tribunalu u kojima se navode izjave svedoka bez imena i prezimena o zločinima i trgovini ljudskim organima na Kosovu sa posebnim akcentom na ova 3 mesta na severu Albanije. Haški tribunal tada odgovara UNMIK-u da su im potrebna jasna imena i prezimena, odnosno imena svedoka, kako bi mogli da nastave istražne radnje na Kosovu i severu Albanije. Nažalost, UNMIK nije odgovorio na te zahteve. 2004. godine istražitelji tribunala idu na Kosovo i sever Albanije gde se činjavaju jedan izveštaj o tome. Ono što vi spominjete, tužilaštvo i vezu sa Hašimom Tačijem, radi se o tome da tribunal, s obzirom da je završio sa podizanjem novih optužnica, oni su pokušali da te dokaze dovedu u vezu sa predmetima koji se već vode
u tribunalu, pre svega sa ovom grupom oko Ramuša Haradinaja. I pošto nisu mogli da nađu vezu sa Ramušom Haradinajem i njegovim bratom, koji su u prvoj bili osumnjičeni za te zločine, ti dokazi su 2005. godine uništeni, a razgovarali smo o tome i sa tužiocem Bramercem pre 2 dana, gde je rekao da su uništeni, dakle, iz tog razloga i drugi razlog je što su bili ti dokazi u takvom stanju da je više bilo praktično nemoguće da oni budu držani u arhivama tribunala, i kao dokaz je spomenuo da nisu samo ti dokazi uništeni, već i za dokaze za zločine u Srebrenici, da su takođe 2005. godine uništeni sa tim predmetima, na šta sad imaju ogromne primedbe, pre svega žrtve različite udruženja iz Srebrenice. Dakle, sve možete da optužite, ali da neko ovde nije teo da sarađuje, da neko prikriva dokaze, da se neko sad plaši da na bilo koji način ovo pitanje dovede do kraja, ja zaista mislim da ovo nije tema gde ćemo se mi na ovakav način nadmudrivati ili da će neko ubirati neke političke poene. Ovde je stvar više nego jasna. I dobro je što oko toga, ja sam mislio da imamo potpunu saglasnost, ali nažalost očito da i ova tema postaje predmet politizacije i čvrsto sam uveren da ukoliko budemo mudri, da ovu stvar možemo da dovedemo do konačnog epiloga, a taj epilog jeste jedino sud. Možemo mi, pa govorili smo o tom mehanizmu, dakle mi treba da se borimo za taj mehanizam, da to bude ad hoc mehanizam Ujedinjenih nacija i nemojmo da dajemo autogolove i pravimo sebi vlastitu štetu. Tako što ćemo se sad ovde nadmudrivati da li je neko više patriota time što će govoriti o ovim zločinima na ovakav način, ili će neko pokušati da jednom drugačijom politikom nego što je vođena, bez inaćenja, bez jakih reči, bez velikih govora, ovu stvar dovede do kraja. Ili bar da ne štetimo. Da ne štetimo čitavoj ovoj priči. Ja mislim da mi štetimo ako ovde predlažemo da Dick Marty bude veličan na način da mu se podigne spomenik, i tekako štetimo i Dicku Martiju i njegovom izveštaju i nama samima. Ja mislim da mi štetimo ako na ovaj način debatujemo o ovome, da neko je skrivao dokaze ili da je neko štitio Hašima Tačija. Prema tome, Srbija je učinila sa svoje strane sve. Tužilaštvo za ratne zločine, kada smo tražili, reću vam i to, kada smo tražili dokaze od UNMIK-a ovom izveštaju, odgovorili su da nemaju nikakav izveštaj. Naše tužilaštvo za ratne zločine došlo je do tih dokumenata, ukupno 25 strana je bilo taj izveštaj, 9 strana je nedostajalo. Kada smo rekli UNMIK-u da mi imamo taj njihov izveštaj, onda se pojavio izveštaj sa punim 25 strana. Reč ima narodni poslanik Ljiljana Zdravković. Aleksić još 30 sekundi ima. Minut i po govori. Ne može. Pa može. Ukupno za podpitanje 2 minuta. 25 sekundi imate. Dobro, 25. Izvolite. Pa će za 25. Ajde. Hvala. Hvala vam, gospodine Ljajiću. Ja i dalje mislim da Vlada Republike Srbije nema hrabrosti da iznese dokaze koji bi vodili do Veslija Clarka, Javiera Solane, Kušnera, Richarda Holbrooka i drugih, koji su umešani u ove mafijaške radnje u trgovini organima. Takođe, nemate hrabrosti da iznesete dokaze koji se tiču uzimanja organa otetih i kidnapovanih Srba od strane paravojnih hrvatskih formacija. Dakle, to je veliki problem. Narodni poslanik Ljiljana Zdravković.